A šta o budžetu za 2019. godinu kažu u Fiskalnom savetu? Razgovaramo sa članom Fiskalnog saveta Vladimirom Vučkovićem. Kako ocenjujete budžet za 2019. godinu? Prema vašem mišljenju, koje su prednosti, a koje su nedostaci ovog budžeta? Budžet je veoma važan plan za ekonomsku politiku i na prvom nivou je najvažnije zapravo koliki deficit se planira i da li je on realan da se ostvari u sledećoj godini. U tom delu budžet za 2019. je veoma dobar, jer se targetira cilja jedan mali deficit 20-30 milijardi dinara, što je oko 0,5% našeg bruto domaćeg proizvoda i to je deficit koji je mali i koji jeste i ostvari, što je jako važno. Naime, kad se pogledaju prihodi, rashodi koji bi se mogli zaista ostvariti sledeće godine, izgleda da će se u stvarnosti dešavati ono što je zapisano na papir. Čak bi deficit i sledeće godine mogao da bude nešto niži od toga. Tako da na tom prvom nivou, kao krov budžeta, možemo zaista biti zadovoljni ovim ciljevima. Međutim, što se dublje spuštamo i malo ulazimo u strukturu budžeta, tu već ne možemo biti u potpunosti zadovoljni, jer ni na strani prihoda, ni na strani rashoda stvari nisu podešene kako bi mogle i kako bi trebalo. Naime, kada već imamo tu neku fiskalnu stabilnost, makroekonomsku stabilnost, bilo bi bolje da se vlada i Skupština da su se odlučili na veće poresko rasterećenje, što je bilo moguće na jednoj strani, a na drugoj strani da novac ulažu na pravim mestima, a to je izgradnja infrastrukture države, od puteva preko železnica, energetike, različite komunalne infrastrukture. Toga ima u određenoj meri, ali ne dovoljno i koliko je moglo. Investicije su otišle na nabavku opreme za vojsku i policiju i očigledno je vlada utvrdila da je to prioritet za 2019. godinu, a moglo je malo i drugačije da bude. Gledajući budžet, kakvu ekonomsku politiku od vlade Srbije možemo očekivati u 2019. godini? Valja očekivati održavanje stabilnosti, makroekonomske stabilnosti. Dakle, iz javnih finansija ne bi trebalo da poteče neki šok za privredu. Na osnovu toga i cene bi mogle da budu prilično stabilne, da i dalje imamo nisku inflaciju, a onda i stabilnost na deviznom tržištu. Tako da, kako sada stvari stoje, i sledeća godina bi mogla biti godina makroekonomske stabilnosti. Naravno, nikad se ne zna šta može doći iz okruženja i sveta, neki poremećaj, ali ovo je osnovni scenario koji sada može da se vidi. Što se tiče privrednog razvoja, to zapravo postaje glavni problem države Srbije. Mi imamo zadovoljavajući rast BDP-a u ovoj 2018. godini, ali za 2019. godinu, kako sad stvari stoje, može doći do usporavanja tog rasta. Sve u svemu, i dalje nismo postavili neke temelje u državi da imamo zdrav rast privrede i da rastemo brže nego okruženje i Evropa i da smanjujemo zaostatak za njima. U tom smislu može se očekivati još jedna razvojna godina, umerene stope rasta, ali ništa senzacionalno kada je reč o platama u privatnom sektoru i podizanju nekog životnog standarda. Nesumnjivo su dobri rezultati u fiskalnoj konsolidaciji proteklih nekoliko godina. Šta prema vašem mišljenju treba još uraditi kako bi se dodatno osnažile srpske javne finansije? Da, imamo zaista veoma dobre rezultate. Budžetski deficit ne postoji praktično 2-3 godine. Javni dug opada, ali dalje nismo završili priču zato što je javni dug za nivo razvoja Srbije i dalje prilično visok, iznad 50% bruto domaćeg proizvoda, tako da bi valjalo da i sledećih godina imamo uravnotežen budžet kako bi se javni dug i dalje smanjivo i onda bismo mogli da kažemo da je Srbija u nekim bezbednim vodama. Zašto je to važno? U nekom trenutku će se stvari ponovo preokrenuti.
ponovo će doći do nekih problema u međunarodnoj ekonomiji i po definiciji u Srbiji će doći do pada privredne aktivnosti ili do sporog rasta i onda su javne finansije prve na udaru. Zato je važno da se spremimo za to vreme i da imamo još niži nivo javnog duga nego što ga sada imamo. Neka žarišta jesu smanjena, ali te vatre dalje tinjaju i nisu potpuno ugašene. Pre svega se tu misli na državna preduzeća. Ona, zahvaljujući sticaju različitih okolnosti, posluju bolje, ali ako poskupi nafta, gas, ako dođe do preokreta na tržištu metala, što je isto jako važno za privredu Srbije, možemo ponovo doći do toga da preduzeća ne mogu samostalno da posluju i da im je neophodna država da uskoči i da bilo kroz subvencije, bilo kredite, pruži pomoć. Dakle, šta bi trebalo da radimo kako bismo sigurali dobre rezultate? Pre svega reformu ovih državnih preduzeća, a onda i dalje sređivanje države, privrednog ambijenta, poboljšanje administracije, smanjenje korupcije, sve ono što spada u taj set standardnih mera da bismo svi bolje živeli. I za kraj emisije jedna izreka. Kada vam život ponudi limun, napravite limunadu. Gledali ste Biznis magazin Kreativno. Budite sa nama ponovo za 7 dana u isto vreme. Doviđenja.